Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, kako ide život, jel ste mi dobro? Danas je neka četvrtak, petak, ne znam ja šta je, četvrti, peti dan, moj i Verin u Dubaju, sve protiče kako treba. Verice, si zadovoljna kako ti u Dubaju? Vidi kako sam feeling. E, strave haljena ta. Jel ti se, e, stani, jel ti se sviđa Dubaj? Hoću da ostanem. Da ostaneš ovdje? Ide meni je bilo ovako. Stvarno? Dobro. E, spremili smo se da idemo na večeru. Idemo u deo grada koji se zove Madina Džumeira, Medina, Madina, whatever. Tamo ima puno restorana. Za večeras ja sam odabrala da to bude restoran, neki steakhouse, meet and co, na primjer, se zove. Da istražimo, da vidimo kakav je. Ja budžetiram ovu večeru večeras. Tako da vidjet ćemo kako će Vera da komentariše. Sve mi ne pokazuju račun i bit će se super. Eto, dobro. Tako da, ajmo i dobrodošli u novi video i u još jednu avanturu sa Šerifović Vericom u Dubaju. Idemo! Idemo! Idemo u Dubaju! Stigli smo u Suk Medina Džumeira. Evo, mislim da je ovdje lift, Vera. Vidjela sam da je neviđena gužva na ulazu i onda sam rešila da parkiram sama kola. Pa, jesi se patila da je auto? Nemam pojma. Majke ti! Ne znam. Šta me moliš? Da se šetam ovdje, ima neka haljinica, vidi kako su. Haljinica? Samo da ti objasnim, sad je ovdje 20 do 5. Sada je 20.01, ali rezervacija za večeru je u pola 9. Sad ajde da vidim prvo da nađemo to. E, treba da kupim šuljice za kamu mojim prijateljicama. Sad? Pa posle večera. Imaš pare? A koliko ti para treba? Ne znam, nemam predstavu. Jer ne znam koliko šta košta i ako mi se nešto mnogo dopadne, neka košta koliko god košta. Nema problema. Da plaća. Ću ti 100 eura. Plaća preduzeće. Hello, sir. Jo, vidi kakav je ogrtač. Požuri. Halo. Hajde. Ajde, požuri. Ja ću da poludim. Razume se, moramo biti pomerene zato što Vera želi da puši. Sad će vjerojatno da nas stavi u klonju. Pa gdje ćeš? Gdje ćeš? Da sedi! Pa sedi! Restoran u kojem se nalazimo, da znate, zove se Meat and Co. Beverage menu, nećemo pijemo ništa, senzacionalno, Vera neće ni kafučat, samo kaže voda. A zatim ide wine selection, ja bih popila jednu čašicu vina, ali obzirom da sam driver, od toga nema ništa, stoga prelazimo odmah na jelovnik. Znači, dogovaramo se šta ćemo da jedemo. Da, objašnjavaj mi je trenutno da ovdje ima da se jede, ja sam u fokusu, jesam, da ima da se jede japanski A5 Hokkaido steak i cena je 220 eura. Dobro, ali postoje i ovi drugi. Razumeš? Postoje i drugi, nije... Nego sam krenula da ti čitam ovo što je kao izbor šefa, okej? Samo čitaj. Pita me koja je razlika između japanske i naše krave. Ne znam detaljno, ali znam da ovo što sam ja do sada jela, ti ne treba ti noži viljuška. Ovako i to meso se topi, bukvalno se topi. I stopiš čas posle 227. I stopiš i onda to iskakiš i to je to. Slažem se da to treba probati, ne treba konzumirati stalno, da se razumemo, ja sam to probala možda dva puta i volim da pojedem. Marija, Šerifović. Da.
dobro večer. Dobro večer, kako ste? Dobro. Kako odmor? Pa dobro, nije loše, dobro. Dobro? Ma, da nisi progovorila, mislim, ne bi se dobro. Evo, sad ste mi prepoznali. Hvala, sve najbolje. Big fan. Thank you. Hvala. Pozdrav iz... Hoću. Iz Dalmacije. A onda, lijepi pozdrav za Dalmaciju. Ajde, bog. Ćao. Ajde, bog. Znači, probala sam, slažem se da je to, neću reći bacanje para, ali za ljude koji to vole i koji imaju priliku da pojedu nekada to, ako to može sebi da priušti, okej, okay, ja bi pre priuštila sebi da pojedem parče mesa, nego da kupim štiklu. Ako je to problem, okej. Okay. Tako da, ajde da ti pročitam dalje šta ima još. Znači, T-bone ti je ovako ono što je, daj znaš, šta je sa jedne strane, dobro, ali sa jedne strane kada sečeš ti bone je tenderloin, ako se ne varam, a sa druge ti je sirloin. Znači, razlika je u mesu sa jedne i sa druge strane. Vidi se da si ti onako profi istraživao. Profi istraživao. Can we have one Greek salad? One Greek salad. Then, I'll go with... this 3 days grain fed beef. The fillet? Yeah, 200 grams. Okay. How will I get cooked? Medium well. Medium well? Yeah. Are the slow braised beef, yes. Are they good? Yes, very good. Yes, she will take that. Yeah. With mashed potato, no sauce for me. No sauce. Straight meat, only meat. Okay. And then, as a side, can I have a corn cob? Corn cob. And baby potatoes. Baby potatoes, okay. Is that a good order? Yes. Okay. Yes. And this is a fillet. It's for me. Okay. This is our fillet for the big boss. Thank you. Mama. For mama, yeah. Mama. Yum. Very grande, mama. This is a phone. Thank you, sir. Oh, you know to sing? Enjoy. Thank you. Kakav je pire? Kao italijana. Kao tvoj? Kaže da je pire kao njen. Ajde probamo. Nisi trebala te krompiriće. A, dobro. Ti si tražila male krompiriće. Ja, pekao široko. Dobar. Aj, probaj. Rebarca. A? Vrh. Kako? Vrh? Vrh. Jer vrede 100 evra. Baterija na telefonu mi je crkla, prelazimo na telefon da probamo moj steak. Mislim da će rebra više da ti se dopadne. Dobar, dobar, dobar. Au, ljudi moji. Au, ljudi moji. Ja sam moj steak od 10 grama pojela. Ovo mi je Verica uvalila njena rebra, jer se ona bori. Sve pohvale, meat and co. Odličan, ko voli meso, svaka čast. Sve pohvale za restoran. Hvala. E, ljudi, znači, klopale smo, večerale, moram vam reći da sam restoranom jako, jako, jako zadovoljna. E, sad ide onaj teži deo, a to je ovaj, Vera, i da vidim kako ću se izboriti sa njom i sa kupovinom, verovatno svega i svačega što će poželeći. Što je lako meni? Ma ništa, provučeš.
Teško ti je jer ti barataš sa kešom, jel? Ja volim šuške. Razumem. Put u bezdan. Jesi našla nešto? Ne sviđa mi se materijal. Materijal? Nije čista svila, aha. Pa razumem, razumem. Kukumen. Kako uopšte možete da nosite ove šarene stvari? Jel ste normalni? Jednu šarenu kupiš, ne kupiš sve. Ja bi ovde posle 5 minuta u nesvest pala. Dobro, nađeš ono što tebi paše, bre. Šta će ovde da ti paše, vidi ovo, padne ti oko od šarene. Ja te ne snimam, ja samo kažem da novčanik sa... Ko je to? Ko je? Ko je? Pa nije Muhammed, nego majka Bogorodica. Pa budala. I ti si sad našla da kupiš novčaničić? Pa neću ću tuđu da držim ja. Pa držat ću tu one tvoje brojanice sa Ostroga i ostale, ja znam zašto sam kupila. U sred arapske zemlje. Pa namestilo se tako šta nije ću. Nije se namestilo, to je napravljeno za glupe turiste kao što si ti. Pa evo nek sam ja glupa i stavit ću tvoje brojanice sa Ostroga i moje. Ti nisi normalna. Iz Umana, iz svega, zato što je sve razbacano po fjokama. I čuti, molim te. Da mi skuvaju kafu tu. Da, u pesku. Turkiš. Ajde. Hoćeš? Šta da se spakuje? Za poneti pa na terasi da zapendrče. Može, ajde. Ajde. Ajde, probam to. One Turkiš. Kof. One? E, ako treba da držimo ovako, onda nemoj da kupuješ, mora da ima poklopac. Nema poklopac. Bože se. Pa kad si već turista, onda budi turista do kraja. Dva turista, srk. Turista. Turisto srkni dva, srka i tere. Kao kidiot. Ne, pa ne, jedino da pitam, ja mogu da stojim ovde da pušim i da popim. Šta da radim, žena? Prela kafa. Poparit ću se. Thank you. Aha, da platim, pomoć. 20 dirham. Svu kafu da si popila, ovo je 5 evra. But smoking? You want smoke? Yes. Yes. She's smoking. Yes. Here? Yes, perfect. Thank you. Dates, thank you. Ma lepota. Jel ti je lepo? Bog ti zdravlja da. Aman da se odmori ona večera. I posle da kupimo ovde nešto slatko. Zamisli, onda maštaš i kažeš, e da mi je da dođem ponovo. I da ovde popijem, da popiješ ovu kafu. Da popijem ovu kafu sa medom i da pojedem ovu urmu koju lepšu u životu nisam pojela. Stvarno ti toliko leglo? Pa kako je to kafa? Kafa sa medom, vrh. Ali kafa im je vrh. Ja sam mislila neka smajurija nešto, ajde. Pesam, da. Ovo je doživljaj. Doživljaj. Evo tebe. Znači, sledeći put kad me dovedeš... Od svega ovoga ovde, na ovu kafu i na... Bravo, kafa sa medom i obe urme, koje slađe nisam u životu probala i jela. Častili su nas dve ove prelepe urme, znači... Još nešto da kupim? Nešto, bilo šta moramo da kupimo kod njih. Pa šta da kupim? Iz poštovanja zbog njihove ljubaznosti, kako ne razumeš, ženo? Dobro. Ove je valjda jela. Jesi ove jela? Ove odlične, da. Ove. Te. Te. Čovjek nam je dao... Ovo je lep, Bože. Nešto? Da, što se stavi u nos. Ovo. Ovo. Kaže da dolazi iz nekih planina u Pakistanu. Stavi se mala mrvica u vrelu vodu. Znači, ispadne vam oko, otvoriti mozak. Pazite sad ovo. Pazite sad ovo. Požuri, Vera.
Kaže Vera. Dođi, dođi da te ubijem, dođi. Kaže Vera da ovaj, kupimo još nešto. I kupila je ovih 8 dates. Ili ti, šta si rekla, kako se zove ovo? Ovo slatko što si jela. E da, uzela je 10 komada toga i onda nam je dao u jednoj maloj bočici, vidjeli ste one kristale koje se stavljaju u vrelu vodu i stvarno otvara, otvara, bože, usta, otvara nos i otvara sve. I uzela je 100 grama ove kafe koju je pila i na kraju, je li moguće da si, na kraju, ja pitam koliko treba, sad očekujem, ne, 20, 30 evra, 40, čovjek kaže 490 dirhama. E, znaš koliko 490 dirhama? Evo, dobili smo dve bombone na poklon. Dve bombone? Pa koliko košta onaj mental žena? Pa ti znaš koliko je 490 dirhama? Pa što ga nisi pitala koliko šta košta? 490 dirhama. Smo platili kafu, 10 ovih... I ono za nos. I ovo za nos. I dobili smo dve bombone. I dve bombone. Jesi li ti normalna? Pa to je oko 130 evra. Pa izvini, šta da radim sam? A šta da radim? Da idem da vratim? Što je smešno? Pa šta da radim da kukam? Evo ti 100 evra, imam 100 evra. Izračunala sam, 490 dirhama je 125 evra. 125 evra. 100 grama. Pa što ga nisi pitala, ženo? Što košta, košta toliko? Pa ti si insistirala da kupimo još nešto od njega. Pa ja sam tražila da kupimo... Urme, 10 komada, ne da... Šta ona, je jedna pa, urma, 5 evra? Pa dobro, uvalio nam onaj, ono... A čuti, pomoći se ti za sinu, sajde, čuti. Ima da ti traje ono 5 godina. 5 godina? Pa da. Polazi, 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 ubit ću te. Mi smo opljačkane, zahvaljujući Šerifović Verici. Kao pravi oni turisti. Reči ne vam, reči ne vam. Ima da, sada si uzela do kući da pojedeš tih 10. Svih 10. Daću ti 100 eura. Ajde, brebeš. Ok, narode, našli smo parking, našli smo sve, evo nas u kolima. Lagano možemo da krenemo da odjavljamo ovaj vlog. I da jedemo urme. I da jedemo urme. Od 100 eura. Od 100 eura. Zdravljamo vas sve, Vera i ja. I idemo lagano ovaj da spavamo i to bi bilo to. Ne znamo da li ćemo vam sutra nova avantura, da. Da li ćemo vam snimati, ne znamo. Možda to zavisi od vas i od toga koliko ste uporni. Tako da, I love you. Bye, ciao.